улица, да кажем, није ни мала ни велика, али за ове људе који овде живе свакако веома значајна. Тренутно се налазимо у улици Метиљавица, где радимо завршне радове на рехабилитацији ове саобраћајнице и, као што видите, од ових завршних радова остаје данас само асфалтирање. Међу времену уређена је канализација, односно одводњавање воде са асфалтне површине, ивичњаци, део тротуарске површине, ево сада решавамо и коловозну конструкцију. Кажемо, у овој улици живи 20 стамбених објеката и захтев месне заједнице је био да ове године асфалтирамо ову улицу. И свакако, ја би похвалио и ангажовање како месне заједнице, тако и ових људи који овде живе, били су заиста коректни, добри за сарадњу, дали су сагласност да ово све решимо, иако део парцеле се налази на приватним парцелама, све смо то некако успели да решимо имовину, и ово данас завршавамо ове радове. Радове изводи предузеће Друмови АД из Пирота, вредност радова 3 милиона 200.000 динара, а укупна дужина саобраћајнице око 200 метара и негде око 170 тона асфалтне масе је уграђено. Наравно, ово није крај, нас чека још неких 10 улица до краја сезоне да завршимо и свакако ћемо звати медије да све то пропратимо, јер ипак се ради о решавању и реализацији неког нашег циља, а то је да све оне улице у граду које немају асфалтни застор добију асфалтни застор, а има их доста. Остало је од неких 30 сокака и ми већ полако радимо пројектну документацију, решавамо имовинско-правне односе и планирамо да већ следеће године и све те сокаке решимо. Наравно, има и улица које су пресвучене асфалтом давних неких година, и то није био хавајући слој, него само БНС који се јако лоше понашао на временским условима и свакако ћемо морати и те улице у неком наредном периоду да преасфалтирамо.